Kroz razne programe, predavanja, igru, zanimljive i kreativne sekcije, učenici i nastavnici u osnovnoj školi u Stepojevcu obeležavaju dane koji su od značaja za društvo i okruženje u celini. U ovoj obrazovnoj ustanovi uključili su se u globalnu akciju i na svoj način obeležili Dan planete Zemlje sa željom da svima skrenu pažnju na značaj očuvanja okoline i zaštitu prirode. Škola Vuk Karadžić u Stepojevcu se posebno trudi da sve datume koji su značajni od Dana vode, Dana zemlje, kao danas Dan planete Zemlje, Dan zdravlja, obeleži na najbolji mogući način. Kako drugačije nego sa decom. I nekako iskustvo nam je pokazalo da ovakav vid rada sa decom i ovako učenje negde daje najbolje rezultate i to je nešto što deca pamte. Nisu se potrudili samo deca, tu su i roditelji, i nastavnici, i gosti koje mi danas imamo i onda želja je bila da danas zajedno sa našim učenicima obeležimo Svetski dan planete Zemlje. Koliko nam je važno, koliko nam je bitno i značajno, pokazali su učenici njihovim radovima na jedan vrlo zanimljiv, ja bih rekla krajnje kreativan način. Sve ono što mi bacamo, sve ono što nam zagađuje životnu sredinu, mi smo danas pokazali kako to i tekako možemo da iskoristimo na najbolji mogući način i kako to ne mora da bude nešto što nam se može vratiti kao bumerang, nego prosto da može da bude nešto što mi možemo i tekako koristiti ne samo u ovom estetskom smislu, nego koristiti da to kasnije se preradi, uradi i da dobijemo neki novi proizvod. Preprodajne izložbe za učenike od 5. do 8. razreda organizovano je predavanje na temu održivog razvoja. Još jednom je ovim mladim ljudima skrenuta pažnja da svoje okruženje čuvaju i uređuju. U toku ove nedelje učenici će zasaditi sadni materijal kako bi oplemenili prostor oko objekta, ali i unutrašnjost, kaže direktorka škole. Prvo, kod nas u 10 sati u medijateci škole za učenike od 5. do 8. razreda organizovali smo predavanja na temu održivog razvoja. Još jednom, po ko zna koji put pričamo koliko je bitno da prostor, zemljište, vazduh, vodu koju imamo, koje nam je dato, koristimo na najbolji mogući način. Sve naravno smo dobili, ali sad da bi to i opstalo, mi ga moramo i čuvati i vrlo se domaćinski odgovorno prema tome i ponašati. Pored želeći da ovaj dan bude prosto drugačiji i poseban, mi smo organizovali i niz radionica i moram da kažem da je ovo prosto uvod. U našoj školi radi ekološka sekcija. Mi ćemo se potruditi da u toku nedelje, da ne bude to samo jedan dan na našoj planeti kome treba da posvetimo, sadit ćemo i biljke, imamo i sadni materijal, tako da ćemo pored oplemenjavanja prostora u kome se boravimo i nalazimo, potruditi da svaki dan ulepšamo na najbolji mogući način. Pored radionica i prodajne izložbe održano je takmičenje učenika u toku fizičke nastave pod nazivom e-košarka. Danas je održana i takmičenje učenika koji su imali nastavu fizičkog vaspitanja, koleginica je to pripremila, takozvani e-košarka. Znači, to je prosto jedan simboličan naziv gde smo se potrudili da limenke, plastične flaše ubacujemo u te naše korpe i prosto naučimo decu da otpad i smeće mora da se odlaže na za to predviđeni prostor. Vrlo je bilo edukativno, vrlo je bilo zabavno. Pored, kažem, predavanja, ovo je još i prodajna izložba. Nama se bliži najveći hrišćanski praznik Uskrs, s obzirom da nam učenici idu na raspust i da učenici 8. razreda već sutra idu na ekskurziju nekoliko dana, želeći da to svi zajedno se radujemo tom velikom hrišćanskom prazniku. Mi smo danas ponudili i ono što simbolizuje dolazak tako jednog velikog praznika, pa ćete i na ovim našim štandovima koje je prodajnog karaktera videti i takve radove. Ono što je važno, u toku prošle nedelje i ove nedelje bilo je akcija prikupljanja starog papira. Sav papir, znači odeljenske zajednice su prikupile, novac koji budu dobili od prodaje tog papira iskoristit će onako kako oni to budu želeli. Da li će to biti sad kupovina nekih korpi ili nekog materijala koje je njima potrebno, to njima ćemo ostaviti na raspolaganje, ali bitno je da od malih nogu učimo deci kako prostor u kome borave može da bude vrlo lep i zanimljiv ako se potrudimo. Ja mislim da je naša škola, da ne budem zaista skromna, dobar primer kako jedan ovako veliki prostor može da se oplemeni. Sve ovo su pravila deca, pravili i moram da kažem veliku pomoć smo imali ove godine i roditelja. Trudili smo
smo se da ne ulažemo mnogo, a da od onog što imamo oplemenimo i napravimo da prostor u kome boravimo bude prijatan svima. Vaša škola dolaskom proleća je i bukvalno procvetala. Vi se trudite da svako godišnje doba ispratite onako kako ide. Tako je u našoj školi, kad god dođete, u koje godišnje doba dođete, tako se prosto i osjećate. Imamo 4 postavke, znači proleće, leto, jesen, zima. Kao što vidite, ovo je prolećne, sad i letnja postavka i ja mislim da svi oni koji dođu i borave u ovom prostoru izađu puni utisaka. Evo, ovde su se i koleginice potrudile. Ja sam zaista prezadovoljna. Ovo su radili učenici naše škole, znači sve odeljenske zajednice su uzele učešće u ovom projektu i to je prosto sada u našoj školi tradicija. Da nema ovoga, nama prosto prostor ne bi bio tako ni lep ni zanimljiv i mislim da ti osmesi koje svaka postavka izazove kod naše dece nemaju cenu. Učenici su ovaj dan shvatili ozbiljno i sa svojim roditeljima pripremili prava umetnička dela od recikliranog materijala. Naučili su zašto je važno ne prljati prirodu i koliko reciklaža može doprinijeti očuvanju životne okoline. Novac od prodaje predmeta opredelit će za rad svojih odeljenskih zajednica, a neki će novac dati u humanitarne svrhe. Unka Jovanović, 3.1. Šta ste vi danas pripremile na ovom? Mi smo danas pripremili na ovom štandu reciklažu. Mi smo uložili za to puno truda i svaki čas smo donosili našu reciklažu i mi smo odlučili da našu zemlju čuvamo, da našu planetu čuvamo, da bude reciklirana. Vi znate koji je danas dan? Da, danas je dan planete. Da. I šta je poenta kada se obeležava ovaj dan, a šta treba? Treba da ukažemo da planeta Zemlja treba da se čuva. U kojoj ceni se prodaju ovi vaši eksponati? Pa, po niskoj ceni, nije ništa skupo. Za šta ćete uložiti novac? Za školu našu. Filip Đorđević, 601. Filipe, šta ste vi danas pripremili? Pa imamo ove od plastike svinje, ove manje i velike, imamo ovde jaja, imamo ovde bojice i flomastere. Ove eksponati su svi napravljeni od reciklaža. Da. Koji ste vi razred? 5. 1. Šta ste nam vi danas pripremili? Pripremili smo vam sečeve, mislimo... Sve. I sve je to od reciklirano? Da. Šta ste koristili sve da pravite? Papir u stiroporna jaja, papir u boji, tempere, Flašice i još linere malo. Znate vi koji je danas dan? danas je dan planete. I šta je važno da znamo kada je ovaj dan u pitanju? Da čuvamo zemlju i da bacujemo gradu. Za šta ćete vi utrošiti novac od prodaje ovih? Daćemo svojim razredu da sami u školi. Da, i uložit ćemo u školu. 7.2. Ti si, Đorđe, predstavnik odeljenja 7.2. Danas je Svetski dan planete Zemlje. Zašto je važno da obeležavamo ovaj dan i šta je njegov cilj? Obeležavamo ga da ne zagađujemo, da bude da čista, da se ne baca smeće i tako. Dobro, vi ste danas ovdje pripremili čestitke, ovo je sve reciklirano. Da. Imamo stiroporska jaja, drvena, imamo čestitke i to je to što imamo. Vam se sviđa danas što ste deo ove priče? Pa da. Šta ćete upotrebiti novac? Pa možda za donaciju neko, za humanitarne svrhe i tako to. Dan planete Zemlje službeno se obeležava od 1992. godine kada je tokom konferencije Ujedinjenih nacija o životnoj sredini i razvoju u Rio de Janeiru, na kojoj je učestvovao veliki broj predstavnika vlada i nevladinih organizacija, usklađen dalekosežni program za promovisanje održivog razvoja.